Dobro veče. Ste dobro. Ćao, ćao. Radi Vince, a? A, gde me ljubav? Marko, gde si Marko? O, poštovanje vođa, kako ste? Čestita na mandatu. Hvala, Marko. Žena zima. Zdravo, zdravo. Žena zima i rakija. Tu nema junaka. Obuci se. Jel da? Beži, beži. Dobro da znam za ubuduće. Ali ovako sam se lepo, lepo sredio, pa nisam hteo da kvarim. Znaš, šali se. Dobroveče svima, kako ste? Jel ste dobro? Ajmo svi da zauzmete vaše pozicije, jel su svi tu? Vođa? Manje više. Koliko ja vidim. Stanje redovno, da? Ja vidim, jesu. Okej. Nadam se da ste dobro za drugari, nadam se da ćete direktno i otvoreno odgovarati na pitanja gledalaca. Da li treba prevrnem očima i da udahnem pet puta duboko već na startu emisije? Okej. Da. Kako? Krećemo sa pitanjima gledalaca. Smirite se direktno i otvoreno odgovarajte na sve ono što vas gledalci pitaju. Može? Prvo pitanje za Zvezdana i Maju. Dobroveče, Darko. Dobroveče gledalcima. Dobroveče, pitanje za vas glasi. Što ne priznate više da se sviđate jedno drugo? Što bi priznali kad se ne sviđamo? Da. Ne sviđa ti se Maja? Ne sviđa mi se, naravno. Da, Majo, drugari. Absolutno. Tebi Zvezdan totalno fuj, jel da? Nije mi fuj, ja njega gotivim, nemamo nikakvu tu bliskost u ljubavnom odnosu, prosto družimo se. Ja Zvezdana gotivim ovako kao drugara i to je sve. To je sve? Da. A da li se sa svim drugarima, za drugarima, drugarima češkaš u krevetu, primaš u krevet, pa, izazovno plešaš? Sad ne znam, pretpostavljam da su zbog toga pitali gledalci. Pa evo, na primjer, i Bebica, gde je Bebica? I Bebica je neko sa kim se ja stvarno družim i ko uvek dođe kod mene, zagrli me, ima tu neku drugarsku relaciju. Takođe, Zvezdanju ja to jutro došao da pričamo, malo nije se apsolutno ništa desilo što bi prešlo neke granice prijateljstva, tako da ovo što se mene tiče, to je to. Dakle, to je odgovor vaš na ovo pitanje. Da. Okej. Okay. Ana, dobroveče tebi. Žela bih tvoj komentar da čujem. Mo, nemam pojma, ja se ne bavim time. On je samo došao jutros u izolaciju, rekao mi da je bio kod Maje, da ga je Maja češkala i da su pričali o meni. Ja nisam ni pitala o čemu. Ali si dobila raport s više strana? Dobila sam raport, a što je raportirao meni, nemam pojma. Ne, kažem, dobila si raport posle Zvezdanovog. Pa pitala sam ja i Maju, je i od Miljane i od Nece. Miljan je bio tamo pričao sa vama, mi se slušao vas više, ne znam ko još. Ja ne. Da me ne osuđuje. Šta da ti kažem, da? Kako tebi, jel tebi ovo izgleda kao prijateljsko druženje, kao što tvrde njih dvoje, ili opet ti to gledaš nekako drugačije? Ja njih ne gledam uopšte. Ne? Ne. Ne doživljavam to uopšte. Ako će da radi nešto sa Majom, slobodno. Ne bi me iznenadilo, iskreno. S čije strane? Sa njegove. Aha. Maja slobodno neka radi sad šta hoće, koga voli, ne zanima. Tako da, otprilike, neka zarađa sve ovde redom, slobodno. Uh-huh. Nije mu prvi put. Dobro, hvala ti. Molim. Anđela, dobroveče i tebi. Dobroveče, Darko, drago mi je što te vidim, izgledaš jako lijepo kao i uvijek. Hvala takođe. Što se tiče ovoga, ja ne bih zaista ništa komentarisala. Nemam nikakav komentar. Ali tebi je to bilo potpuno fuj sinoć. Pa naravno da mi je fuj, njegovo ponašanje od sinoć mi je katastrofa. Nisam bila na žurci, kao što znaš i sam. Dovoljno mi je ono što... Možda i bolje, znaš. Da, pa sama sam rekla sebi vjerovatno i bolje što nisam bila, da bih se sabrala onako, da bih sama sa sobom neke stvari da bih bila sad u ovom stanju u kom jesam. Ne računam Vince, to je već nešto drugo. Ali generalno kažem ti, da, zaista mi je to degutantno i ne bih komentarisala njegovo ponašanje, ni mi za komentar, iskreno. Nevezano za Maju, njegovo ponašanje mi je degutantno i nije za komentar. To je to. Hvala. Ok, Mićo, dobroveče. Vidim da ste se svi učutali, kao uvijek niko ništa neće da komentariše, pa onda kad se desi, onda navija i podijele se u dva tabora. Samo da ja završim. Mislim da ni Zvezdan ni Maja ne treba da rade stvari gdje su prije 4-5 mjeseci prozivali, gdje su bili na konto toga prodali neki pogledi, da li se gledaju, da li ne, da se privlače, ne. Da bi se sve sumnje spriječili i da bi se to sve demantovalo, ne treba da se druži na način kako što sinoć bilo. Možda oni zaista nisu imali nikakvu namjeru lošu, a slika sa strane koja se vidjela ne daje na taj utisak tako da vidit će oni sutra kad budu klipovi kako stvari tu stoje, da li je to bilo na
šala, zajebancija, druženje, to je bilo nešto drugo. Mislim da će on to sam da vidi najbolje, ali opet kaže, nije bilo. Čak mi je Maja rekla par puta da ona bila u tom momentu u čudu, da nije jasno. Namesti samo mi će lepo bubicu. Tu je. Ok, samo treba da izviri, da. Tu je. Tu je. Pa kad je bilo za stolom, kad se rekla, šta je? U smislu kao da... Svi na žurci... A mislila sam sve, Maja mislila na sve ovaj. Nisam to komentarista, pa u tom nekom smislu, ovaj, ne. Tako da, opet kažem, ovaj, treba to prokomentaristati, ovaj, Zvezdan ako nije svestan šta radi, trebamo kao drug reći neke stvari da za njega, možda je to za njega okej, okay, možda njemu lakše da se istrese na taj način, da i sebi to izbaci sve ovaj. Znaš, mislim da bi on to mogao najbolje da kaže. Ja kažem, ako kad gledaš to sa strani, izgleda sasvim drugačije. Možda najbolje nisu bilo ušte lošte, možda tu nije ništa bilo, ništa ovaj, neki kontekst da kažemo da su dvara, možda je to bilo čisto to neko... Da, dobro, možda će vam sutra nešto toga biti prikazano, pa ćete vidjeti i komentarisati. A opet kažem, ovaj, to kad se pogleda, on kad vidje, to biće najbolje šta je. Još je rano pričati o bilo čemu, ali opet, mislim, bolje pričati o tome nego čutati, kad smo čutali prije 3 mjeseca, pa ispalo nešto... A tu smo da komentarišemo situacije, naravno. Ništa, to samo. Hvala Mić, idemo na naredno pitanje. Naredno je također za Zvezdana.